Vacine nová lutujúca kamera. Je li vám drago? Už to, ali ste svi veseli, razdragani u ovakvom loše vreme. E, živo nas interesuje, kako se osjećate dok nas gledate? Oduševljenje je obostrano. E, deco, ajde igrati se žmurke, žmurke, žmurimo. Tako izgleda Marija spreda, a ovako jedan od takmičara straga. E, šta radiš, šta radiš? Šta to radiš, bre? Pusti to iz ruke. Nemojte mene, molim. E, a šta to radiš? Raspevavam se. Jo, izvini, molim te. Pa eto, prekinuli ste me sad. Pa ako se nisi raspevao svih ovih sezona, nećeš nikad, bre. Sad pucaj, bre, na iskustvo, bre. Koliko imaš godina? Iz razloga od prošle godine sam imam 24 godine. Od toga bar 10 u Zvezdama Granda. A tvoje vreme to sad dolazi. Da, sad. Da, do duše nema opuštanja, nije ni iskustvo, neka sigurica ba to. Idem korak po korak, znači sad sam spremio za ovaj prvi krug, vidjet ćemo što će biti. Prvi sam, to mi malo ne odgovara, ali dobro. Jesi li se ti nama bar dobro naspavao? Nisam, baš naspavao sam onako, pobio se na bromazepam i onda sam se kumirao. E, kad su Zvezde Granda, apoteke moraju da rade u tri smene. Da, jedan lek za spavanje, jedan zbog šabana i bosanca, morat će na doping kontrole. Dori Marija sad tu možda bude stroga, ne znam, nisam još s njom bio. Za nju moraš da popiješ totalnu anesteziju. Neću da zalazim u to sad. Što, iznesi bre svoje mišljenje. Nije za javnost, taj nije za javnost. Profesionalac. Pa ne sumnjam u to, čim ne odusteš. 4 mjeseca sam ravno vežbao. 4 mjeseca, čoveče. Pa za to vreme mora da si postao Šaban Šaulić. Pa sanjao sam da sam u drugome kolu. Au, nije valjda čak dotle. Gdje sam majke? A dobro, i to je neki pomak, svakih 10 godina po jedno kolo, brate. I sad znamo ko će biti Zvezda Granda 2070. Yeah. godine. Vidimo mnoge vrline, a imaš li mana? Pa lošu osobinu nema. A šta očekuješ od našeg žestokog i isto miroljubivog žirija? Samo ne bude ni po babu, ni po stričevima. Gost žiri nam je najjači i najbolji, jel tako? E, divac je najbolji košarci. Slažemo se, nego pita smo te za žiri. Jedan cvijet, jedna dika, jedan naš veliki ponos. Dobro bre, jeste, divac je car. Očekuješ li od Jelene neki izliv fenseraja, ono kao? Pa od Jelene očekiva. Onda daj jednu narodnu da malo ispitamo živce. Mene si zvala, a srce dala, drugome da ga isprosi. Sad je bolje mnogo. Sad imamo Karlajuši, to je to. I ovaj na nekim tabletama. Šta radiš inače u životu? Neki uče školu, neki pevamo i tako. Jedva čekam da izađem na scenu, da krenem da pjevam. A nisi do sad bila na sceni? Pa samo sam svirala instrument, flautu i to je to, pošto je u Zenici tako. Šta, u Zenici se samo flaute sviruje? Nisam znao to, a šta ti kažeš? A svašta čovjek nauči u životu. A samo flautu, jesi li zaljubljen u nekog flautana? Pa jesam. Pa neka to ostane tajna ovaj put. Dobro, nećemo čačkati po privatnom životu. E, da, vidimo da si vesela osoba, imaš li nekih mana? Pa joj, ne znam, nimam ja loših osobina. Kao da je iz visokog, pa ima i visoko mišljenje o sebi. E da, nego šta ti ovdje najbitnije? Osim da ne saznamo ko ti je dečko. Da? Mislim, bitna mi je cijela Grand produkcija onako u kompletu, mislim. Mislim, kako je, mislim, društvo? Polude i oni nekad od nervoze, a? Pa nema veze, mislim, upoznala sam dosta ovdje takmičara, svi su onako raja, opušteni, nićem bi dosadno. Djeba, dosadno! Nema šanse, Bona. E, da nam ove tamnoko se ne bi zamirle, idemo do jedne. Šare malo, brate. Šare malo. Šaramo, vidiš da šaramo, šta se opet buniš? To je, ne obraćaj pažnju, nego kako je tebi pred izlazak na scenu? Jako sam uzbuđena za Grand, mislim da je ovo najbolje takmičenje u Srbiji. A bojiš ti se nekog iz žirija? Ne bojim se nikoga, ali sam najviše uzbuđena da vidim šta će Karleoša da kaže. E, toga se svi bojimo. A, ti mora da si mnogo hrabra, devojke. Šare malo, brate. Šare malo. Dobro bre, šaramo. Evo idemo do muškaraca. Dobar dan, muškarčino. Dobar dan. Dobro večer. Ima li treme? Sad nema, ali posle kad budem vidio one pevačine. A šta ti je najveća želja? Daj Bože da ih vidim posle. A šta misliš, šta može da te stopira na tom putu? Temperament. Što temperament je? Pa nećeš da slikaš temperama, da. Nego da držiš mikrofon u ruci. Au, borim se s tim ceo život. Nema šta, ustani, bori se i ne smori se. A šta kaješ za žiri ono u globalu? Žiri, šta da kažem, šta, reči suvišne, to su ljudi koji su napravili karijere za
koje svako može samo da hoće poželi. A devojčice, crven suknice, ima li kod tebe više temperamenta? Ima. Mogu da trpim dosta, ali kad puknem onda bežite svi od mene. Verovatno, dečka nemaš. Zato i funkcionišam ovako. Početak ovo nedelje Grand Borbe se bliži. Sve blješti zaslepljujućim, ali uvek prijatnim sjajem. Svetskim, a našem. Tako je. Evo jedne odavno ulovljene i to od strane Tošića. A, uvidi srećnika, čo. Te nije malo ovo prešareno. Čuti bre i gledaj, gde si sad našao da izigravaš modni žirije? Pa mora neko i nju da kritikuje za promenu. Svi su naravno zaslužili ovaj gromki aplauz, ali posebno ga je zaslužio Dragan Stojković Bosanac i to za ovaj gest. O, kakav džentlmen. Džentlmen, tako ti je mala moja kad ljubi Bosanac. E, lepo smo počeli. Sve se loše zaboravlja kada se ova zaveza spusti. Jese, tad nešto i diže. Neću ti, nemoj sad da sve kvariš. Mislio sam na dizanje raspoloženje kolega, jer to ovi mladići devojke čine iz nedelje u nedelju. E, dobro, ništa onda ostaje da kažemo srećno! E, gdje si Zdravko, nismo te prepoznali. A Karleuša u transu sa njeni si... Si lud bre, šta pričaš ve, čuti, nego vidi ovog Bojeva što peva Popoviću. Gledaj bre, u znak obavezan pravac u levo je. Daj prvo stručni ovaj žiri da te propusti. Večeras mešano veče za bavnjaci, narodnjaci, svi u gradu. Svi u gradu. Svi. I eto, to bi bilo to. Jesi prošao? Eto, jesam. Jesam, uspeo sam. Eto, super, ali ne sa šest, da. Eto, nešto se verovatno kod njih nije upalilo, tako da nestim. Ništa, samo kao jednoglasno su odlučili ne i to je to. Ne. Znači, ista si šem sa Suljakovića. Ali ona je očekivala sigurno više. Očekivala sam više, da. Srećo, postoji sledeća sezona, pa se vidimo. Odustajem, da. Pa imam druge planove, druge, znači, puteve. Šta je bilo? Pa to što je bilo, znači, trema je bilo premnogu, kaj mene ne možeš da ispadne vistinski od vokala što go imam jas. Sega, još nešto da nam kažuvaš? A Sega mega draj, batke. Sega može mnogo toga kak da go ispijamo, bidejki tamo je mnogo podrugo, glasot mi treperane, može da mi ispadne vistinskita boja, trilero, ništo. Jednostavno nije izlazilo kako sam zamislio da treba da ide i kako je vježban. Samo budi fini i ne krivi džiri. Pogotovo Bosanca, on je večera zaštićena vrsta. Odvarno, ne mogu da krivim žiri, normalno nisu oni pevali nego sam ja pevao. Tako je, nego ti imaš toliko iskustva, šta tebi bi? Vjerujte, znači to kad se sprema kući to sve izlazi kako treba i kad se snimi, kad čujem što i kako, ali nije jednostavno ovdje pjevati, neko kaže bio si polufinalista u ono, vjerujte da je veća odgovornost sad ove prve krugove nego posle. Dobro, da konstatujemo, žiri nema boljeg. O, žiri je super, žiri je fenomenalan. Najviše se plašio mikrofona i kako ću kontrolu imati na sceni. Kontrolu na sceni, Još nam ovi iz Bus Plusa fali na grand sceni, idi bre. I komunalci da zavode nered. Pa okej, druže, bit će bolje bez njih, Biće bolje, sljedeće godine, ja se nadam, prijavit ću se opet, naravno. Sljedeći put bi trebalo da bude lakše, vrat će biti manja trema, ja bar mislim. Prvi komentar kao, žiri je očaj, korumpira. Za mene nikakav. Au, pa nemoj tako, Sale se baš trudio da ti pomogne. Mogu je Sale da me spasi, ali nemoj se. Pozdrav za Saleta Popovića. Gledat ćemo se sljedeće zone, garan. Neću da odustane. Nemoj da me ljudi stvarno smatrate da ja ne znam. Ja da ne znam da pijam, ne bi dolazio na ulici. Pa dobro, ali nešto izgleda, nešto ima vala. A ko te najviše ne ljutio? Pa Šaban. Pa je mislio da distanira. Šta je mislio? Pa je mislio da distanira. Nije važno i ko je Šaban da tebi nešto kaže. Dobre, šta ti misliš nego, a ostali, što su rekli ostali? Pa dobro, svaka čast, ostalim članom, Ani Beku ti sram je bilo. A joj, pa što njoj, ona baš fina, draga, ja. Prava je karankođula. Što ne valja Ana Lebat? Ona nek ide u penziju, bolje je, no da pjeva. A Marija Šerifović poručio bi da se makne odavde. A šta ti je sad ona kriva? Šta će meni Marija ovdje da ocenije? Zašto? I ovo mi se nešto, uopšte mi se ovo ne sviđa, ovaj sistem glasanja. Baš nas nešto čudi što ti se još nešto ne sviđa. Pa koji sistem da se uvede, a? Da narod sudi. I da se vrati ono, priznajem sud, samo svoje partije. To da se vrati.
Okej, poslaćemo Saletu molbu, a možeš i ti je. Sale, molim te, vrati stari sistem da se glasa na narod kroji sudbinu kandidatima, a ne žiri. Pa šta kažeš za svoje pevanje? Pjevanje tamo vamo, a Bosanca sram ga bilo. Dobro, možda su mogli da ti malo progledaju kroz prste, ali šta će sad? Mogli su, ali nisu htjeli, ali nema veze. Idemo dalje, život teče dalje. Ja ću. Enđi! Ode čovjek! Iznad Enđi časti piće, ajmo i mi, ajmo da to. Ćao, ćao.